Ih svako jutro hranite. Idu za vama kao da su kućni ljubimci. Moj brat je umro, koga smo budavala, on je voleo golubovica i pomenjem svakog dana. Divno. I danas smo još rođeni. O, pa divno, eto, šta da vam kažem. Povod ne mogu da vam čestitam, ali da vam se zahvalim što i vi brinete o... I macama i kućama dajemo se hranu. Možda samo izvinite. Ne pijem, ne pušim, ne šminkam se, imam pravo da volim. Deci, na tači, a u Veneciji niko nisi da je umro, niko. Gosti niko. Ali kako su oni pitomi na vas navikli, kao da... Poznaju me još sa one druge strane ulice. Dušo, hvala vam na lepim rečima. Hvala i vama. Da ćemo se možda opet sreći. Želim vam puno sreće. Želim i ja vama puno sreće i evo neka ovo bude primer. Ja zaista volim lepe primere da istaknem. Ovaj čovjek nisam i zato hteo da snimam, ali ovo neka bude primer. Eto kako na minus koliko neko brine o životinjama. Prijatno, Anđela. Doviđenja, svako dobro.